Poštovana publiko, dobroveče. Dobrodošli u Kulturni centar Zrenjanina. Od večeras pa do 31. maja zrenjaninska publika će imati priliku da pogleda izložbu likovnog umetnika Petra Šušalića pod nazivom On the Beach. Ono što možemo još reći da ovu izložbenu postavku čini 20 vaših likovnih ostvarenja, ali prosto ne možemo da izbjegnemo to neko tipično pitanje koja je osnovna tema ove vaše celine koju će Zrenjaninci, kao što sam navela i ponavljam, do 31. maja imati priliku da pogledaju u našem izložbenom salonu. Petar bude hedonizam, znači uživanje u životu, u moru, u sladoledima, pošto ima ovde 6-7 sladoleda, i u nekoj mojoj internoj šali koju treba gledalac nekad da prepozna. Dodat ćemo nazive slika, nažalost nismo stigli to da kažemo, zato što je u naslovu i na neki način se sugeriše na koji način pogledati sliku. Možemo krenuti od... Da li imate možda neku određenu sliku koja je posebno, ne kažem emotivno, već ovako umetnički nadahnula kada ste stvarali, da ste imali neku posebnu viziju, neku određenu ideju kada je ona nastajala? Likovna kritika kaže da vaši radovi, zapravo ova konkretna celina koju imamo priliku da pogledamo, liči negde na granici je nekog grafičkog dizajna, služite se geometrijskim oblicima, znači vezuje se čak i za strip i klasičnu reklamu. Da li nam možete reći nešto konkretno? Evo recimo ovo je zadnje, Evo izvolite, križite, križite. Ovo je možda i zadnje, ono skoro i nije završeno. Ne može biti inspirisana ovim stvarima koje se događaju u svetu. I slika ima radni naziv .u. To je u stvari onaj projektil leteći koji na kraju možda i nekom paru koji uživa u moru može da upropasti to leto. Pošto ovo može biti globalna stvar, nažalost, a nije do nas ništa. Dok s druge strane, evo recimo, imamo i ovdje, to je Tasos, pošto sam na Tasosu proveo većinu. Vi ste rekli u stvari da vaše detinjstvo vas inspiriše u vašem likovnom stvaranju. Ne samo ove celine, već i uopšte, i to je neka vrsta, ako možemo reći, nekog instikta, povratka ranoj mladosti. Ne, povratka u budućnost. Povratka u budućnost. Tako bi trebao svet da izgleda po vama. Jeste. Dečija priča sa sladoledima. Ima tu jedna šala sa ovom gospođom Crnkinjom da ode noga, naravno od strane ajkule koja ne može biti u bazenu. Čak sam probao ovdje da naslikam i Josipa Broza, ne znam zašto, ali eto tako jedan kruzer, Tasos kao taj osnovni neki motiv odakle počinje, i ova deca na čim je zvaju, u stvari ta noga koja je fali ovoj gospođi. Likovna kritika, kada je čitamo, a zrenjaninska publika imala priliku na našem sajtu da pročita tekst koji je posvećen ovoj izložbi, navodi se da vi radite motive, plaže, obale, naseljena mesta, ali ono što možemo reći, duhovno akcentovani tabuji ili duhovito akcentovani tabuji. Da li nam to možete objasniti? Malo teže. Probajte. Ali, a možda bi mogu da probam, da boji su, recimo, da ova dvojica momaka koji su bili u stvari, koji postoje i danas u stvarnom životu, su jako vezani za svoje supruge, a upravo je ovde može da bude tabu ovo devojka koja izlazi iz tog mora. To je neki možda tako. Ovo je inače Tasos Makrijanos, jedna divna plaža, pa ko poseti Tasos, ne poseti Makrijanos. I postoji poruka u boci, nažalost, koju ne znamo šta piše unutra, ali ako njih dvoje pričaju, možemo razmišljati u kontekstu ovih troje. Znači, ta duhovita stvarnost je jako važna u vašem stvaralačkom radu. Recite mi, da napravimo digresiju u odnosu, da li se isključivo bavite ovim tehnikama pri stvaranju vaših slika ili primenjujete i neke druge?
Ovdje možemo reći da je reč o kombinovanim tehnikama. Jeste, ovo može biti na neki način bojeni crtež, jer jasno se vidi da je to rađen crtež tušem i maltene ovo je sve obojeno naknadno. Tako da ova slika može, kao i mnogi od ovih, imati status bojenog crteža. Crtež je daleko neposredniji i manje podložen razmišljanju, menjanju i tako dalje. Tuš, jedan put urađen, ostaje doveka. I recimo, apsolutno, u odnosu na ovu sliku, ova je slika slikarski rađena, mada ima tih crnogora. Na svakoj slici, sem ove, ja mislim da svuda postoji crtež tuša. Tuš od malena, ne od malena, od studija akademije sam se prebacio na tuš zato što je tu greška očigledna, a opet kroz tu grešku čovjek otkriva i neki svoj, u stvari najautentičnije tu gde napravi možda tu grešku. I nema korekcije. Uvijek kada organizujemo izložbu, logično i publika dođe da poseti i da pogleda radove gostujućeg autora. Logično je kada se radovi izlože da umetnik komunicira sa publikom. Da li vi putem ovih vaših slika upućujete publici neku poruku? Da li ta poruka uopšte postoji? Kakva je interakcija između vas i publike? Naravno, publiku koju poznajem, postoji apsolutna interakcija i mislim da prepoznaju, jer me duže vremenski period poznaju, dok drugi treba da me upoznaju. Tako bi to nekako mogli da formulišem. Evo, recimo, je interesantno, ja živim u Vrbasu, iz Vrbasa sam u stvari, i Crnogorci su jedan veći deo populacije. Ovo je ili pukovnik ili pokojnik, to je čuvena njihova izreka, ja ću da budem nešto ili neću, ali na kraju krajeva ta treća zvezda za pukovnika je njegova dama koju po svaku cenu hoće zadrži, evo kako je ščepao. Eto, to je nešto. Ovo je Vlasotinca, to je već Južna Srbija, to su neki moji prijatelji. Ono je svadba između Zlatibora i Tare, ova zelena sa tim ovcama. Ono je Sekulo se opet ženi. Radoš Bajić, da. To je Tasos Mahrijanos. Ovo je već isto Jesse Kume. Ono je Džed Niko, to je pesma Rambama sa Amadeusa i taj štap s desne strane bi trebalo predstavlja, ali izgleda jeste. A ovo su dole dva sladoleda, predvod je neka gospođa, a ova posljednja crna je jedna od najjedinstvenih žena, muzičara, dizajnera, stilista, koju posebno obožavam, Grace Jones. Ima tu utilitarno. Znači, marketing. Evo i slučaje sa nama i večera se ovdje još prijatelj, također likovni umetnik, ili tako? Da li nam se možete predstaviti? Kako da ne, ja sam Boris Injicika, kolega njegovi. Dobro, dugi niz godina se poznajete. Da. Da li nam možete reći nešto, koje su to osnovne karakteristike Petrovog likovnog stvaralaštva? Pa vidite, teško je pričati umetniku kao stvaraocu, naročito ga prevodimo nekome. Mi smo sami sebi zagonetka dovoljno. Ali Petar, od kad bio klinac, sjajno je radio, autentično. I to se i sad vidi. To je jedna unikatna stvar ovih dana. Znači, umetnika koji tako originalno radi. A isto vreme daje neku vrstu omaža kao džez muzičar koji svira teme drugih muzičara. On provodi slikare, teme drugih i nagrađuje ih tim nekim elementima džezira. Improviz. Tako je. Zatekli ste me, to je to. Znači, Boris u Britaniji živi, ali sad je došao u Kamenicu i baš oduševio što se naišao. Nisam mogu da odolim, juče me pozvao, rekao dolazim. Nismo se dugo videli. Još se iz Bogdana Šuputa znamo I vidimo se tako, Zrenjanin, Beograd, Pariz, New York, London. Zološki vrt. Zološki vrt.
Lepo. najviše pripada. Hvala. Hvala vama. I negdje da privodimo ovaj naš razgovor kraju, šta se trenutno publika obično zanima? I zato postavljamo tako pitanje, šta se trenutno nalazi u fokusu vašeg interesovanja? Da li postoje neke određene teme, da li stvarate neku novu cijelinu, čime se trenutno kao likovni umetnik bavite? Ja volim Formulu 1. Prošle godine Max Verstappen, posle 7 godina pobećivanja Lewisa Hamiltona, uspeo da uzme titulu. Pre sam volio Ayrtona Sennu, ko zna, poznato me to. Volim brzinu, ali ne u smislu, jeli, i taj tu njihovu vizuru. Uopšte, svi ti ljudi koji se bave tim sportom, a koji nije popularan poput fudbalera, prolaze kroz jednu unutrašnju, jako treba koncentraciju tu imati. I njihova introspekcija je sasvim drugčija možda u odnosu na mene kao slikara, to sigurno, ali recimo na druge sportiste. I mislim da je budućnost u toj brzini. Ja ću probati malo da je ukočim, zato što je potrebno više vremena da se uvede ovako nešto. Inače, zahvaljujem i svim Zrenjanincima, i Sandri, i drugarima i drugaricama koji su došli. I kulturni centar Zrenjanin. Kulturni centar. Ovo možemo smatrati da je izložba Petra Šušulića otvorena. Zahvaljujem se na pažnji. Dođite u Kulturni centar Zrenjanina. Izložba je otvorena do 31. maja svakog dana od 8 do 20 časova. Hvala na pažnji. Čestitam.